Jeste, više ekipa je bilo ovde kvalitetnih nego u Požarecu. Izgubili smo prošle nedelje, nismo imali sreće. Zatim izgubili smo 2-1 i pokazali smo mnogo bolju igru nego sada u Beogradu. Loše nam je krenulo isto u prvom setu, ali uspeli smo da zajedno da... Počeli smo servis jači i dizanje, sve je bilo na nivou i osvojili smo ovaj prvi turnir. Pošto igramo zajedno ove godine, prošle smo igrali ja i Boba Kovač. Ja sam promijenio partnera, igramo zajedno sada i osvojili smo prvi turnir pred stranom publikom, ne pred domaćom. Sledeće nedelje idemo isto pred svojom domaćom publikom u Mambi parku da osvojimo prvo mesto, ubedljivo.